ja sam Jašarević Zlatko iz mesta Vojnika gde živim sa svojom porodicom. Čuo sam za KOM-018 preko interneta i hteo sam da vidim u čemu se tu radi za njihov projekt. Iz radoznalosti se prijavio za njihove radionice i učestvovao sam u njihove obuke, nakon čega sam aplicirao za njihov grant. Registrovao sam svoju firmu za održavanje javnih površina i evo sada sam dobio opremu za rad. Zovem se Nikola Rimović, dolazim iz mesta Lebana. Od svojih rođaka i drugara čuo sam za KOM-018 organizaciju koja provodi neke interesantne projekte. Pa sam eto rešio da probam to. Prisustvom njihovim radionicama dobio sam još veće interesovanje da krenem na njihovim obukama gde bih mogao da otvorim svoju firmu. Moja firma se bavi izradom mentalne garanterije. Ovom prilikom želim da se zahvalim ljudima iz KOM-018 organizacije koji su mi omogućili da dobijem aparate šta meni treba.